Da, to je strano. Ja vam polako teram metu. Možeš malo da otvoriš neke. E pa nema, ono, to je to. Evo. Znači, teram metu, evo ga, klip se pojavljuje. Znači, počinje faza cvetanja. Sad mu treba. I koliko mu treba vremena? Pa on, koliko nema vagu dugo vreme, nešto duže traje svila nego... I kad od prilike berba? Pa berba, septembar. Da, ima vremena. Septembar. Pa neki se.